udri po ritmu, Igore X-u. Čim to padne, to je dobro. Pa nisi vežba, bro. Mogu ti uradim ovaj neki kompakt CD. To može. Pa autor nisam ja. Znaš, pustiš sebi na maštu malo. Zimaš 100 evra. Da sviram, oni treba da igraju. Znači, ne sve da sviram kao boli mumoni, tamo iskaču, nego... A mi sam pitao da ti dam. Može i da odmogne ako napraviš tamo budalo od sebe. Bio sam blizu. Ali, to je bila novinarska patka, mislim ti, bar to znaš. A ne doprinalo? Pa nije. Pa jest. Šta sad, ovaj kao peva nekim emocijama, vidi ga, ono ima 2 metra i znaš. Ona te prati na spotu, kaže, wow, kakav maca. Ja mislim da je naša estrada dokaz da to nije tako. Ti pevaš. Može, ajde. Milion suza. Nije problem u tih 230 evra. Ti straži imamo. Dobro. I sanjali snove. Dosta. Ajde, profesore, sad ti. Hvala, profesore, bilo je dobro. Sastavimo večeras.